Dobro jutro svima. Želim vam obilje Božjih blagoslova. For everyone who doesn't understand Serbian, I apologize, but we have translation, so I hope they will be able to translate me. Okay. Divan dan. Malo je vruće ovdje, ali dobro. Preživjet ćemo. Ja se nadam neću biti mnogo dugačak, možda jedno sat i po do dva. Imam fore. Meni je Saša rekla dok smo se vozili vamo, možeš ti da pričaš dokle god hoćeš, ja moram da krenem u 1:15 pa ti vidi. Tako da, ali nećemo, daleko je jedan sat, tako da imamo vremena. Ja dolazim iz zemlje koja je 4 puta promenila ime, iako sam živeo na istoj adresi, to sam možda pomenuo, volio bih da podelim nešto sa vama što ne znate. I rodio sam se u Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslaviji, pa je onda kad sam krenuo u školu bila Savezna Republika Jugoslavija, onda smo se sveli na Srbiju i Crnu Goru, iako smo sve vreme bili Srbija i Crna Gora. I kad sam kretao za Ameriku, to je onda bila samo Srbija. Sad kako stvari stoje, ostaće Srbija, ali nešto manje. Ali to je jedna interesantna zemlja. Tamo sve kasni. Ja ne znam da li ste to primetili, većina vas dolazi iz iste zemlje. I tamo sve kasni. Tako kasne i ove generacijske odlike, odlike jedne generacije. I ovdje u Americi ta MTV generacija, generacija koja je odrasla uz televizor, je rođena nešto ranije, ali pošto kod nas sve kasni, onda ja pripadam toj MTV, takozvanoj generaciji. I uticaj televizije 80. i 90. godina je bio neverovatan. Sve što ste trebali da znate ili hteli da znate ili mogli da naučite, mogli ste da vidite preko televizije. I baš zbog tog uticaja televizije danas imamo raznorazna upozorenja koja kažu da određeni sadržaji nisu namenjeni za mlađe od određenog uzrasta. Tako da sada stalno to ponavljaju i upozoravaju šta gledate na televiziju. U vreme kada sam ja odrastao, toga nije bilo i glavni cenzor u našoj kući bio je moj otac. On je držao daljinski i nema ništa da se gleda dok se ne konsultujete sa njim. On je bio osoba koja morate da podnesete zahtev, da javite unapred šta hoćete da gledate i onda vam kaže može ili ne može. Ja sam dobro prolazio zato što moj otac voli fudbal, pa smo onda često zajedno gledali fudbal. Sad moje sestre su morale isto da gledaju fudbal. Sad mi je žao, ali tako je bilo vreme. Imali smo samo jedan televizor, nismo mogli da imamo više. Međutim, ono što je bilo kao zakon i što još uvek negde jeste zakon, a to je da petkom uveče televizor je morao da se gasi sa početkom subote i do završetka subote televizor se nije gledao. To nije bilo ništa na televiziji što bi moglo da mi ubedimo nekog da kažemo ima na televiziji neki biblijski film, to nema veze, televizija se ne pali subotom i to je bilo zakon za nas. Sve se ostavljalo po strani. Bilo je jako važno u našem domu da čisti uđemo u subotni dan. Gasiti televizor bilo je samo jedna od tih momenata. Naravno, čisti fizički, okupani i sređeni, ali čisti i čistog duha, da bismo mogli što čistiji da budemo sa našim Gospodom. Vidimo taj primjer u Bibliji da Bog traži od Mojsija da izuje svoju obuću tamo gde je Bog. Tako da Bog od nas traži određenu čistotu. I čovjek o kojem bih želeo da govorim danas je užurbano završavao pripreme za početak subotnjeg dana. Radi se o čovjeku koji dolazi iz Severne Afrike i putovao je iz grada Kirena, ne znam sad tačno, mislim da taj grad
više ne postoji pod tim imenom, ali nalazi se na teritoriji današnje Libije. Konsultovao sam Google i to je jedno 15 dana hoda u današnje vreme, verovatno u ono doba još više vremena je trebalo. I ovaj čovek, Simon, obilazio je svoje imanje i kada se vraćao sa imanja, primetio je neku gužvu koja je izlazila iz Jerusalima. I Simon je odmah znao o čemu se radi. Rimljani su često praktikovali raznorazna mučenja, a posebno su praktikovali egzekucije, smrtne kazne. I Simon je znao da se radi o još jednoj smrtnoj kazni koju Rimljani sprovode. Inače, da kažem nešto o ovom gradu Kireniju, dakle je on dolazio, znači iz Severne Afrike, a nekih 300 godina pre ovog događaja, pre Hrista, je grad naseljen sa dosta Jevreja koji su se borili za interese Rima u ono vreme i oni su ostali tamo i procenjuje se da je bilo oko 100.000 Jevreja nastanjeno u ovom gradu. Međutim, sam Simon, prema istraživačima, nije nužno bio Jevrejin, možda je on samo prihvatio judeizam od Jevreja. I samim tim što je prihvatio judeizam, prihvatio je i sve običaje, a prema običajima onog vremena, Jevreji koji su imali mogućnosti, koji su bili malo imućniji, kupili bi parče zemlje u Izraelu, kako bi kada Mesija dođe i uspostavi svoje carstvo, imali gde da sagrade kuću, gde da se vrate. Nešto slično rade naši gastarbajteri, kupe kuću negde kod Svilajnca na tri sprata i onda da imaju kad odu u penziju, da imaju gde da se vrate. Tako. I Simon prilazi u ovoj masi, onako manje više radoznao sada da vidi šta se tu tačno događa. Međutim, masa je vrlo, vrlo nezgodna za, kako se kaže, za ponašati se u okviru mase, ako ste pojedinac. I za čas masa vas navede da budete negde gde ne biste hteli da budete. U gradu u kojem sam odrastao, u Beogradu, 90. godina, često su bila neka okupljanja, mitinzi, protesti i ja bih krenuo na jednu stranu i onda nađete se tako u masi i vi pokušavate da se izmigoljite, hoćete na jednu stranu, masa krene na jednu stranu i na drugu, masa krene na drugu i vi za čas završite u prvom redu. Ne znam kako se meni to stalno dešavalo da ja budem u prvom redu, ali dobro, to je ta psihologija mase. I Simon se na jednom našao u prvim redovima. I u Markovom evanđelju, ako želi neko da pratimo zajedno, Markovom evanđelju 15.21 kaže ovako. Znači, evanđelje po Marku. Simon se pominje i u Mateju i u Luci. Ako se ne varam, jedino Jovan ne pominje Simona po imenu. I kaže, i nataraše nekoga Simona iz Kirine, oca Aleksandrova i Rufova, koji iđaše iz polja da mu ponese krst. Već sam pomenuo, Simon je najverovatniji, ovo je interpretacija biblijskih historičara, najverovatniji je bio da obiđe polje koje je kupio da bi eventualno kasnije sagradio tamo kuću, da vidi da li su međe na mestu i vraćao se sada tamo gde je trebao da se nađe sa familijom za početak subote. Znamo da je bio petak. I on se našao se u prvim redovima i ugledao je Isusa koji je ponovo pao pod teretom krsta. I čini mi se da Ellen White malo detaljnije opisuje ovaj susret gde je Simon pokazao empatiju, pokazao je sažaljenje ka Isusu. A Isus, znamo svi jako dobro iz Biblije, celu noć
pre ovog događaja je proveo na molitvi u Gecimanskom vrtu. Zamolio je svoje učenike da čuvaju stražu, a oni su zaspali. A onda kada ih je probudila rimska vojska, oni su se razbežali. Razbežali su se svi osim Petra, koji je napadom na rimskog vojnika možda malo i pogoršao situaciju u kojoj se Isus našao. A kasnije se i sam Petar odrekao Hrista i rekao da nema nikakve veze sa njim. Nakon suđenja, prvo je bio pred Sinedrionom, pa je onda pred Pilatom bio. Isus je dobio strahovite batine, svukli su haljinu sa njega, stavili su mu trnov venac i naterali su ga da nosi ovaj teški krst. Isus se kretao ovom ulicom Dolorosa i padao je pod teretom krsta. Naravno, Isus je bio fizički iscrpljen do krajnjih granica. Ali ono što je možda više opterećivalo Isusa jeste što se osjećao usamljeno. Nije bilo učenika, nije bilo njegovih najbližih prijatelja, nikoga. Iz jedne propovedi sam čuo da čak i rođena braća Isusova su ga se odrekla i nisu hteli da imaju ništa sa njim. Porodica ga se odrekla. Jedino je majka ostala uz njega. Oko njega se nalazila ova masa koja ga je vređala, koja mu se rugala, koji su govorili, napravite mesta za cara jevrejskoga. A među tom masom bili su i demoni, koji su dodatno pokušavali da slome Isusov duh. I u ovakvom stanju u kojem se Isus nalazio, Isus pokušava da nađe jednu osobu koja bi pokazala saosećanje sa njim. I on, Isus, nalazi to upravo u Simonovom pogledu, nakon što je poklekao pod krstom. I nije samo Isus primetio ovaj pogled, to su primetili i vojnici. I kao da su rekli, sad kada si ti tako fin i kada pokažuješ, kada ti je žao ovog čovjeka, sad ćeš ti malo da nosiš krst umjesto njega. I stavili su krst na Simonova leđa. Inače, mržnja koju su Jevreji gajili prema Rimljanima je teško zaopisati. To je stvarno nešto što u današnje vreme nemamo tu vrstu mržnje. Jevreji su toliko mrzeli na Rimljane da bi bio nečist svako ko se dotakao Rimljanina. Nije ovo važilo samo za Rimljana, važilo je za sve takozvane nečiste, one koje pagane, oni koji nisu bili Jevreji. Oni nisu smeli ni da se dotaknu. I sada Simon, koji nije ni hteo ovde da se nađe, imao je potpuno druge planove za taj dan, dotakao ga je rimski vojnik i mora da nosi ovaj teški krst za nekog drugog. I verovatno u svojoj glavi misli, pa zašto baš ja sad ovaj krst da nosim, imam toliko stvari, Pasha se približava i sad je još i nečist do večere i neće moći da služi za početak subote, ako uopšte i stigne za početak subote, ili ko zna koliko će sada ga zadrže i koliko je bio udaljen od mesta gde je trebao da bude, a znate da Jevreji subotom nisu putovali, nisu hodali, nisu radili ništa. I ovo je kod Simona izazvalo veliki bes. I bio je besan i na Rimljane, i bio je besan na Isusa. Jel šta je on to uradio, pa sad moraju oni da ga kažnjavaju, tako? I ovo piše Ellen White, ovo sam slušao u propovedi profesora Kiša. I Ellen White opisuje ovo stanje u Simonovom srcu koji je ljut i nosi ovaj krst, ali mora da gleda u Isusa i mora da sluša Isusa.
zato što Isus ide ispred njega. I dok je gledao Isusa, on je, njegovo srce je počelo da se menja. On je počeo da se divi Isusu. Divio se načinu na koji se Isus drži. Bio je potpuno siguran da je Isus moćniji od svih ovih vojnika i znao je da može da se izvuče iz ove situacije, ali se divio onome što je Isus radio. I dok je tako išao za Isusom, Simon je konačno razumeo da je on samo tu da nosi krst i da on neće umreti na tom krstu. I verovatno se setio stihova proroka Isaije, 53. poglavlje, svima dobro poznati stihovi. Znači Isaija 53. Čitat ćemo trećeg stiha. Kaže, prezren beše i odbačen između ljudi, bolnik i vičan bolestima i kao jedan od koga svak zaklanja lice, prezren da ga ni zašto ne uzima smo. A on bolesti naše nosi i nemoći naše uze nase. I mi mišlja smo da je ranjen, da ga Bog bije i muči. Ali on bi ranjen za naše prestupe. Izbijen za naša bezakonja, kar beše na njemu našega mira radi i ranom njegovom mi se isceli smo. Ovaj stih vrlo lako možete da pročitate i u prvom licu i uopšte ne menja, možda čak i dodaje. Znači, ako kažete, on bi ranjen za moje prestupe, izbijen za moja bezakonja, kar beše na njemu mojega mira radi i ranom njegovom ja sam isceljen. I Simon je pod teretom ovog krsta konačno upoznao svog spasitelja i konačno shvatio da njegov greh nije više njegov, da je čist od tog greha zahvaljujući žrtvi koju je Isus poneo za njega. Konačno je razumeo 51. psalm. Jedan od najlepših psalama koje je David napisao, interesantno je da ga je napisao posle možda i najvećeg greha koji je učinio. A to je kada je bio kod Vicaveje. I mi znamo koliko je to veliki greh i u današnje vreme verovatno mi ne bismo hteli sa Davidom da imamo ništa, ali on piše ove stihove i kaže, smiluj se name Bože, po milosti svojoj i po velikoj dobroti svojoj očisti bezakonje moje. Operi me dobro od bezakonja mojega i od greha mojega očisti me, jer znam prestupe svoje i greh je moj jednako predamnom. I sedmi stih kaže, pokropi me isopom i očistit ću se, umi me i bit ću belji od snega. I deveti, odvrati lice svoje od greha mojih i sva bezakonja moja očisti. I onda kulminacija, iako je to samo polovina psalma, ali možda najupečatljiviji stih. Učini mi, Bože, čisto srce i duh prav ponovi u meni. David je znao da je grešan i znao je da je pogrešio, ali je također znao od koga dolazi očišćenje i ko može da ga očisti, da bude belji od snega. Znamo da je Isus često kritikovao fariseje i nazivao ih okrečeni grobovi. Moj džed iz Crne Gore, on je bio moler. I kao dete sam posmatrao kako priprema kreč pre nego što bi krečio neku kuću. Ali da bi naneo kreč, prvo je morao dobro da očisti zidove. Jer ako bi na prljav zid naneli kreč, ta prljaština bi relativno brzo izbila na površinu i da tako džaba krečili, o tako.
Ali kada David poredi čistotu, on uzima sneg. I mi u Čikagu jako dobro znamo kako sneg izgleda, ne moramo da objašnjamo. Ne znam odakle Davidu ideja za sneg, jer ne znam ja koliko snega pada u Izraelju i oko Jerusalima, ali to je za njega bila ta čistota. Kad uzmete grudvu od snega ili sneška, belića, i ako ga zaprljate malo s polja, vi vrlo lako možete da skinete taj sloj prljavštine i on će opet da bude beo. Zato što belina dolazi iznutra. I mi kada prihvatimo Isusa, kada dozvolimo da on stanuje u našem srcu, onda njegova čistota izbija iz nas. I koliko god da smo mi s polja prljavi, njegova čistota nas obasjava i naš tvorac nas vidi čiste. I zaista biti čist u očima Boga za nas nekad predstavlja izazov. Jer mi nekad mislimo da smo prljaviji nego što jesmo. I evo, malo pre sam i ja uzeo metlu da očistim neko staklo koje je tamo bilo da se deca ne bi povredila. I ja sam po Bibliji, ja sam nečist i ne bi trebao da stojim ovdje. Jel' tako? Jel' grešim? Jel' tako po Bibliji? Ako neko radi u subotu, on je nečist, ne može da vrši službu u hramu. Ali mi znamo više. Mi znamo mnogo više od toga i znamo da je Isus taj koji je naš uzor i da je Isus taj koji je jedini čist. I ako gledamo na njega, onda nemamo nikakav problem. Ako gledamo na ljude, onda možemo i da se razočara. I pesma sa kojom ćemo završiti, pesma broj 286, je inače prevedena sa engleskog jezika, nije doslovno prevedena, na engleskom je redeem. Da, redeem how I love to proclaim you, proclaim it. Ili ti otkupljen, kako volim to da objavim svima. Tako? Na našem jeziku su malo drugačije reči, ali ima isto značenje, o čist. Inače, žena koja je napisala ovu pesmu bila je slepa od ranog detinjstva i dugo je to nosila kao teret i borila se sa ovim i to je možda i odvraćalo od toga da potpuno prihvati Hrista kao svog spasitelja. I tek negde, kada je bila već u zrelijim godinama, možda u svojim 30. godinama, odgovorila je na poziv, iako je često bila na bogosluženjima, odgovorila je na poziv i prihvatila je Hrista kao svog spasitelja. I prema njenom ličnom svedočanstvu, ovo je njena omiljena pesma bila, jer kroz ovu pesmu ona je napisala, ali kroz ovu pesmu je izrazila taj izraz osjećanja, kako se osjeća neko ko je ponovo otkupljen i ko je ponovo očišćen Hristovom krvlju. I kada prihvatimo Hrista u svom životu, sa ovim rečima bih voleo da završim. Kada prihvatimo Hrista u svom životu i dozvolimo mu da stanuje u našem srcu, njegova pravda će izbiti na površinu i u očima nebeskog Tvorca mi ćemo biti belji od snega. Amin.